pitanju je priča malo o sportu. Svakako lepa priča za jutro. Jovan Stojoški. Stojoski, izvini. Jovane, ti si atletičar, da tako? Tako je. Reci mi, koje si rekorde sve osvajao i zašto baš atletik? Pa ja sam državni rekorder u 5 disciplina. Državni rekorder Makedonije. To su uglavnom discipline sprinta, znači 200 metara u otvorenom i zatvorenom, 400 metara takođe i 300 metara. 300 metara nije olimpijska disciplina, ali svakako se vode rekordi, tako da tih 5 disciplina su one gde sam najbolji. A zašto baš atletika? Pa, to je zanimljivo. Ja sam trenirao fudbal celo svoje detinjstvo, ali nekako sam individualac. Da li je atletika dobra kao početak za treniranje fudbala, odnosno kao uvod? Neki kažu da u stvari atletika treba da bude prvi sport detetu, pa zatim da ide fudbal, jer može kad dete mnogo rano krene na fudbal, dođe do nekog zasićenja. Pa jeste, atletika je bazičan sport, kao i gimnastika. Deca bi prvo trebala to da treniraju, pa posle da se usmeravaju na druge sportove. Šta im odgovara? Neko naravno ostane u atletici koji je za to talentovan. Ja sam išao nekim obrnutim redosledom, nisam prošao tu atletsku školu, nego sam prvo fudbal, pa se zasitio, video da sam individualac i onda sam produžio sa atletikom. I tu sam se pronašao. Reci mi, da li se sanja olimpijska medalja i kako idu snovi kod sportista? Definitivno svaki sportista ima snove, ali tako? Svaki sportista ima snove. Dosta snova sam svojih ostvario do sada, ali ni približno onome na šta ciljam. Sad ne sanjam olimpijsku medalju, zato što za tako nešto je potrebno istrčati na 400 metara ispod 44 sekunde, što nije uradio ni jedan belac nikada. Naravno da se neću buniti ako budem prvi, ali to više ne realna neka evropska medalja. Na to onako ciljam i... A olimpijada je san kao nastupiti samo na tome, postati olimpijac. Tako da, Bože zdravlja, sledeće godine uživaću u tom događaju. Neću se opterećivati rezultatima. Ti si apsolutni rekorder u nekoliko disciplina, tako? Da, u tih 5 koje sam nabrojio. Državni u istoriji Makedonije, najbrži Makedonac. Kako je bila ova godina 2020, s obzirom da je COVID-19 definitivno sve iznenadio? Pa, otkazana su velika takmičenja, to je onako najveća promjena. Ja sam se takmičio, ali godina nije ni približna onoj 2019. gde sam napravio najznačajnije svoje rezultate. Jer 2019. sam postao šesti u Evropi na 400 metara, nastupao sam na svetskom prvenstvu u Dohi. Ove godine nije bilo velikih takmičenja, ali i pored toga sam se takmičio i držao neku dobru formu. Ostao sam svež i mislim da ću sledeće godine biti odličan. Kako je takmičiti se pod zastavom Severne Makedonije? Da li je to za tebe, da kažem, sigurno velika stvar, nacionalna stvar? Pa jeste. I to je sam u stvari svakog sportiste, bilo da je fudbaler, bilo da je atletičar, košarkaš, u svakom sportu igrati pod zastavom svoje države i nekako imati to nacionalno obeležje, sigurno najviša stvar u sportu. Pa jeste, generalno reprezentativni nastupi se razlikuju od onih klubskih. Kada se nastupa za reprezentaciju, onda nisi samo ti, nego predstavljaš svoju državu, tako da... I ponos. Dobro, Severna Makedonija sad sa političke strane imala je dosta težak period, ali to se onako malo iskristalisalo, jeste, ali je sigurno naš sused i, što kažu, mi smo u odličnim odnosima. Kaže mi, za kraj, Jovane, kakvi su tvoji planovi u 2021. godini? Evo sada zimsku sezonu sam otvorio već. Čekaju me sad ovde nacionalna takmičenja po regionu, prvenstvo Balkana, onda u Istanbulu i evropsko prvenstvo u Poljskoj, u dvorani. To je što se tiče zimske sezone, a letnju sezonu ceo akcenat bacam na olimpijske igre. Ako se održe u Tokiju, za sada stoji da će se održati, pa to mi je onako ciljem da tu budem u zenitu svoje forme. Šta radiš u slobodno vreme, da kažemo? Ležim. Odmaraš? Kad mogu da ležim, ne sedim. Kad mogu da sedim, ne stojim. Bukvalno ja volim da odmaram dosta i svoje slobodno vreme provodim u tom nekom horizontalnom položaju. Odmaram se za treningi koji su naporni. Za sportistu je bitan odmor? Pa jeste, odmor je bitniji od treninga. Odmor je u stvari najbitnije. Šta je bitnije? Sad, ishrana, trening ili odmor, ili sve u paketu mora da bude? Sve u paketu mora, ali odmor mi je... Meni je najbitniji odmor. Ja volim da kad dođem na trening da sam skroz svež za taj trening, da mogu da dam sve od sebe. Ako dođem sa teškim nogama na trening, ja ne mogu da odajem kako treba. Tako da sve to uče jedno drugo. Koje ste
starostna granica za atletiku? Do koje može da se trenira, s obzirom pretpostavljam da tu imaju veze i povrede i što kaže da čovjek bude zdrav kao i u svakom sportu? Pa nema puno tu granica, ali neki onako, na primjer u mojoj disciplini, konkretno 400 metara, neki zenit svoje forme doživljavaš sa nekih 27-28 kada već postaneš zreo atletičar, iskusan, ali sad postoje atletičari koji se takmiče do 40. godine na visokom nivou, a postoji oni koji sa 30 prekinu. Sad zavisi koliko si sačuvao svoje telo, koliko su ti izbjegavale povrede. Da kucnem u drvo, mene stvarno su povrede do sada izbjegavali i nadam se da će tako ostati. Ja se vidim u ovom sportu još dosta godina. Divno. Evo da kažemo, da li je Usain Bolt dostižen? I eto, prvo da kažemo da li je dostižen. Da li je dostižen? Pa, otkako je u penziji, možda bi sad mogli da se potrkamo, ali definitivno njegovi rekordi i sve to što je uradio taj čovjek su realno nedostižni. Da li misliš da se takav jedan atletičar rađa, što kažu, jednom u 100 godina? Ili kako da se izrazi? Pa možda je rođen, ali je mali sada taj atletičar, neki novi koji će možda oboriti. Ja ne vidim u nekom skorijem periodu da bi neko mogao da obori Boltove rekorde na 100 i na 200. To su stvarno neki rezultati na nekom drugom nivou. To je druga dimenzija. A što se tiče tvojih uzora? Pa nemam, iskreno. Nemaš iskreno, uzore? U atletici nemam uzora. A da li u slobodno vreme igraš fudbal, pošto si pominjao fudbal? Ne smem. Igrao. Ne smeš. Dobro mi ide, ali ne smem zato što rizikujem. Sigurno neka pozicija u odbrani. Ili? Ne. Ja bih rekla zbog visine, znači pogrešila sam. Pa da, brzina. Pa dobro, da, ali nekako su ti fudbaleri u špicu, da se izrazim tako, manji, nekako kao Messi. Može zbog visine biti bolje stajala neka odbrana. Neko krilo, da. Krilo, da. Tako da... Koga voliš da pratiš od fudbalera, od fudbalskih reprezentacija? Kakva je Makedonija sa fudbalom? Pa evo, Makedonija se sad plasirala na evropsko prvenstvo. Tako da oni rastu što se tiče sporta. I liga je dobra. I liga solidna. Slabije od srpske super lige, ali s obzirom da Makedonija ima 4 puta manje stanovnika, dobro igri. A što se tiče klubova koje ja pratim, dobro, meni je omiljeni fudbaler Leo Messi, od stranih klubova, Barcelona, od domaćih, Crvena zvezda. Da, mlaci dečak, pa ko zna, možda i odeš i u futbol. Ili ostaješ u atletici. Ne bih, ovdje mi je lepo. To je bilo to, reci mi, bio si u Zvezdi? Bio sam u Zvezdi 8 godina. 8 godina? Tamo sam počeo, to mi je matični klub i onda sam promenio i sada nastupam za atletski klub Ohrid iz Makedonije. Doduše, treniram u Srbiji, trenerica mi je odavde. Ceo proces mi je ovdje, ali administrativni deo je dole u Makedoniji. Kako je, da kažem, eto za kraj, kako je to bilo tebi? Kakav je osjećaj bio da budeš član Zvezde? Ipak je Zvezda samim tim, Crvena Zvezda je, pored Partizana, jedan od najvećih klubova u Srbiji, tako? O, definitivno najveći klub Zvezda u atletici. E sad, pa tamo prvi trener Ismail Mačev, on je... Nažalost, pre 2 godine preminuo i to mi je bio prvi trener. Kod njega sam bio 8 godina i posle njega me preuzela Marina Mišić, sa kojom sada pravim rezultate. Pa sigurno velika stvar nastupati u Zvezdi, probiti se tamo. Atletika je mnogo težak sport zato što svako zna da trči i biti najbrži u državi je velika stvar. Nije isto kao u futbolu kad imaš pored sebe druge igrače i 2-3 dobre igrače. Ovo je solo sport, da kažemo tako. I onda kad uzmiš medalju, sasvim je drugačija priča. Zato što su se svi borili za isto. I to je ono što ja volim. Ja sam takav individualac sam po sebi. Možda i genetski, otac mi je bio šampion Jugoslavije u dizanju tegova i možda imam tu individualnu crtu na njega. Sigurno. Sigurno. To je to. Krv nije voda. Želim ti puno sreće u narednoj godini, da ostvariš sve svoje snove, a pre svega da budeš zdrav. Hvala. Hvala što si bio gost Ranog jutra.